kao što ste sami rekli, celo početak godine zima nije bila sa padavinama, međutim u toku maja meseca i u aprilu velika količina padavina koje su sada već što se tiče pšenice više nisu ni potrebne. Pa bih napomenula da od u narednih nekoliko nedelja padavine u celoj Srbiji pa i u Pirotskom okrugu su zastupljene skoro svaki dan. Pšenica je trenutno u fazi precvetavanja i u fazi cvetanja kod nekih zavisnosti od vremena setve. Trenutna situacija što se tiče na njivama, rekla bih da ne pogoduje više pšenici što se tiče količine padavina. Njoj do žetve neće trebati više padavina i u odličnom je za sada stanju. Naravno, ima parcela koje su zbog jakih vetrova i kiše koje su bile polegle, međutim to nije ništa strašno, ništa neočekivano, jer u ovom periodu pšenica je najosetljivija na poleganje, tako da očekujemo da će da se vreme stabilizuje i da će bar žetva proći u odličnom i dobrom redu, to znači bez padavina. Ukoliko bude bilo padavina, recimo kao 2014. u toku žetve, naglo pada prinos i nemamo to kvalitetno zrno koje se očekuje nakon žetve, a prinos obećava ove godine. Idealni uslovi su, da kažem, i bili za pšenicu, s tim da je sada već potrebno neko vreme da bude od sad pa nadalje bez padavina, a naravno u toku žetve to nije ni pogodno ni poželjno. Što se tiče agrotehničkih sredstava za pšenicu, ja pretpostavljam da je tu kraj. Šta je bilo, bilo je, ono što je sada možemo da se samo nadamo suncu. Agrotehnika je, što se tiče pšenice, završena, međutim tu je i zaštita od bolesti trenutno prisutna u fazi cvetanja kod pšenice, što će kolege zaštitari to bolje vama da objasne. Međutim, borba i dalje traje, što bi se reklo, sa bolestima što se tiče pšenice, i to baš sada u kritičnom fazu, u fazi klasanja.